Sreda je večer 18 časova, vi se nalazite na kanalu Lepomir Bakić, a gledate moju karnivor dijetu, odnosno više o karnivoru i transformaciji koju trenutno radim. Ne možemo ni da nazovemo nekom transformacijom, više bi rekli eksperimentu u kojem se nalazim. Evo, pošla je druga nedelja, tačno punih 15 dana, na pola sam od kako sam krenuo u jedan suludi projekat Poduhvat. Slobodno možete vratiti emisije unazad. Za one koji nisu gledali, reč je o najpopularnijoj trenutno dijeti u Americi za kojom su svi poludeli. Ja sam to video, istraživo na TikToku, upoznao jednog čoveka kog ću vam predstaviti u nekim narednim emisijama, s njim ću raditi intervju, koji je ovo već praktikovo i uz pomoć karnivor dijete izlečio svoju bivšu ženu i sebe od autoimunih bolesti. Ono zbog čega sam ja počeo jeste moj skočni zglob i moja desna noga i moja peta, jer postoji mogućnost da smanji otoke, odnosno da deluje antiinflamatorno, odnosno protivupalno. Pored toga ima i mnoge, mnoge benefite. Ono što sam ja osjetio u prvoj nedelji sam već ispričao, da se ne ponavljam, i kako sam se hranio. U drugoj nedelji sam na meso, sve vrste mesa i jaja, dodao ribu i sira. Znači, sada imam 4 obroka, odnosno 4 vrste različitih namirnica koje koristim za obroke. Meso, sve vrste, na sve načine. I svi produkti od mesa. Riba se dodaje, sir se dodaje, a od početka su išla jaja na sve načine i uvek. U neograničenim količinama. I zato je ova dijeta dobra, jer nikad nisi gladan, zato što možeš uvijek da pojedeš, a ne traži se nešto mnogo. Generalno, jeo sam 3 puta u prvoj nedelji, u drugoj nedelji već jedem 2 puta na dan. Ustanem, odem na trening, negdje oko 12 mi je taj kao doručak, i onda uveče negdje oko 5-6 imam taj ručak večeru, i na taj način pojedem mnogo brdo mesa nekog, više mi se ne traži, u 10 dođem kući da spavam. Jednostavno, adaptirao sam se jako dobro na ovu dijetu i prija mi. Da mi ne uzmu za zlo oni koji smatraju da ovo nije normalno, nek uzmu, nek istražuju. Ja ne podržavam ovaj način ishrane, ja ga sad trenutno samo eksperimentalno primenjujem na sebi, da bih mogao da vam kažem kako je i šta je bolje ili šta mi je radilo, jer sam 9 mjeseci u jednom periodu života bio vegetarijanac, od toga 6 punih mjeseci ili veganja, mislim, i onda, ili obrnuto je bilo. 3 puna mjeseca sam bio vegan i 6 mjeseci sam bio vegetarijanac, ukupno 9 mjeseci nisam konzumirao meso. Evo sad, ne konzumiram ništa osim mesa. Totalne krajnosti i suprotnosti. Moram da vam kažem, kao i što vidite, moj govor je jako brži. Moj mozak mnogo bistrije radi i ja sam opet onaj stari Lepomir na kog ste navikli. A u jednom trenutku, usled lekova koje sam konzumirao zbog moje bolesti, noge, a kasnije i psihičkih problema koje su moje noge i prelom nogu izazvao, malo sam bio usporio, otupeo. Evo sada opet mi se vraća taj fokus, ta bistrina. Ja ništa drugo nisam promijenio na telo osim ishrane. I ništa dodatno nisam ubacio osim što sam izbacio svo slatko, svo hleba, svo voće i sve povrće. Za 15 dana izgubio sam 2 kg. Neću vam sada davati transformaciju, daću vam na kraju kada se završi karnivor koji traje 30 dana. To je maksimala da bi se hranili na ovaj način. Ali kao što vidite, ja vam dajem update-ove svake nedelje, tako da očekujte sljedeću nedelju update toga kako sam živio i šta sam dodavao ishrani. Nije samo meso, jaja i to je do kraja 30 dana. Nemoguće, to je suludo i to ne predlažem. Postoji lista namirnica koje se smeju jesti, ali ja sam želeo sebe da uvodim u dijetu i od starta sam krenuo restriktivno. Samo sa 2 namirnice. Znači, prve nedelje jaja, meso, druge nedelje jaja, meso, sir, riba, i u trećoj nedelji vidjet ćete šta sam dodavao i kako sam se osjećao. Također moram da kažem, snaga mi ne pada, kilaže mi čak i rastu, trening mi je jak, nisam umoran, spavam 4-5 do 6 sati, sad ću da ispadnem koji oni što pričaju
ne treba da spavate, vaši zaposleni i tako dalje. Novac neće da dođe sam, ne smete da spavate i tako dalje. A stvarno mi se ne spava. Ja legnem uveč u 12, u 1 otprilike zaspem. Ujutru, svako jutro, ko lud u 6 oči dam. I nema vraćanja u krevet, ono, ustanem pa odem do WC-a pa sam amora. Ne, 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 katapult, ne znam šta ću sa sobom. A san je u komadu. Ljudi, u komadu, jer sam ja imao probleme. To mi se jako sviđa na ovoj dijeti. Gasova nemam, ne idem često u WC i to mi se jasno sviđa. Tijelo mi izgleda dosta bolje za 15 dana, vidjet ćete, transformaciju za 30 dana. Čućete šta ubacujem u trećoj nedelji. I ostanite i dalje, pratite progres carnivore dijete koju trenutno implementiram u svom životu. Treninzi su mi 3 do 4 puta nedeljno. Kardio ne radim. Počeo sam sa 98 kila. I, zanimljivo, podatak ću vam dati. Možete i da pogledate, da vas ne lažem, ali ću vam prvo pročitati. Kilaža 98. Skeletni mišić 43 kilograma. Masa masti 18,5 kilograma. U procentima, količina masti u telu 19%. Jel' tako? Količina mišića 43 kg. Od mojih 98 u to vreme. A masti 19,2%. Jel' tako? Idemo dalje. Sada, šta sam merio jutros? Kaže, težina 95, 96 jutros, 46 kila mišića, znači 3 kila mišića dodato. A procenat masti, šta piše? 14,3, jel piše? To bi bilo za 15 dana 5% masti dole. A bazalni metabolizam, skoro 2200 kalorija, a bio je 2000. Znači, ubrzao se bazalni metabolizam da 200 kalorija, 5% masti se spustilo dole, 2 kila se izgubilo, 3 kila mišića otišlo gore. Kako? Ne znam. Pratite me za još i za dalje i za detalje. A kasnije kada sprovedemo ovu celu priču o karnivoru, patentirat ću vam jedan paket program koji ćemo nazvati Hardcore, gde ćete imati sve upute za jednu dijetu koja neće biti baš karnivor, jer nije mi baš ni normalno da prodajem ljudima paket programa gde neće biti salate, jer smatram da to ipak treba, ali ja sam ekstrem, pa isprobavam nešto i treninge i sve ono što sam radio, da se posle svih situacija u životu koje su mi se desile, a znate što mi se dešavalo da ne nabrajam, od stresova, od ljudi, od priči, od ljaganja, od prozivanja, progonjenja, sloma nogu i tako dalje i tako dalje, ponovo vratim za ovo leto ukoliko toliko pristojnu formu, da se ne osramotim, ne zato što sam bivši šampion, ne zato što sam predsjednik najbolje kluba u Srbiji za bodybuilding i fitness, već zato što me vi pratite godinama i dajete snagu. Hvala na pažnji i doviđenja.